Da li je serija ili je... Ne mogu ja evo ja Hadžo, zgazi se ženu iza tebe. Kako to se može? Evo, može. Polako. Nešto stvari se ljudi rekao da ovdje neće dobiti. Polako samo. Ima samo 5. Ima se polako. Ko bude najljepši taj? Vanja, još malo. Evo, dajte ti. Samo malo da prođemo zbog Vanjaka, samo malo. Samo malo, tamo idemo. Dobite svi, nema problema. hvala najveći. Da. Hvala.